Poljoprivredno gazdinstvo Verice Petrović u selu Kušići bavi se proizvodnjom kozijeg mleka i sira. Verica je jedina u čitavom kraju koja se bavi tom proizvodnjom, a ono što je karakteriše jeste to što kompletna proizvodnja ima epitet eko. Pravo na to ima jer se njene koze hrane prirodnom hranom sa javora. Koze su veoma zahtevne životinje koje vole raznovrsnu hranu, a kako kaže naša domaćica, koza uvek prvo pomiriše hranu pa tek onda jede. Gazdinstvo Petrovića okružuju zdrave livade na kojima koze pasu po ceo dan i koje se prihranjuju isključivo kozijim stajnjakom. Tokom jeseni stado je na javoru u obližnjim šumama gde brste zovu, brezu, hrast, trešnju i drugo rastinje. Suva hrana, odnosno seno, to se koristi za koze, onda žito kupujem, dajem zrnastu hranu kozama, pretežno samlavenu ili zrno, koncentrate ne koristim, koncentrate samo koriste jarići dok dostignu svojih 2 meseca starosti, potom prelaze i oni na zrnastu hranu. I tako da sam ja posle usavršavanja počela sa većom proizvodnjom koza, izvršila selekciju, imam trenutno 25 koza, ručno muzem, ručno sve radim, ručno proizvodim, znači kompletno domaći beli sir u kriškama. Ono što je također karakteristično za ovu proizvodnju jeste i to što Verica muze ručno, jer je, kako kaže, tako zdravije za koze koje prvo daju 70% mleka, a tek nakon nekoliko minuta ostatak. Verica je recept za sir naučila od svoje bake, a najvažnije kvalitetno kozje mleko. Ručno se izvrši muža mleka, to mleko se normalno procedi. Sve, vrši se sterilizacija na šporetu, šporet na drva, klasični šporet na drva. Zagreje se mleko nekih 65-70 stepeni i odmah se hladi do 35, zatim se podsirava majom. Maju koristim strogo ekstra sirela, ekstra ščačka. Strogo tu maju koristim jer mi se pokazala najefikasnija. Kad to mleko podsirim, odstoji dok stvori gruš, dok se koaguliše, mleko sve poste polako. U tom loncu u kom se nalazi mleko polako isečem da se odvoji surutka. Dosta surutke su u tom loncu, odvoji sve i onda posle sipam u grudnjaču. Normalno pritegnem grudnjaču, imam specijalnu plastičnu grudnjaču. Markizet koristim kao grudnjaču, a ne pamučnu, jer mi ostaje sir gladak, a od pamučne grudnjače ostane malko kockast, rupičast. Onda taj sir isečem, posolim, slažem u ambalaži od kilograma i od dva. Kako bi sir postao onaj pravi, gurmanski, kako ga zovu u ovom kraju, potrebno je da odstoji bar 6 mjeseci. Od kako složim sir u kanticu, treba 3 mjeseca da prođe da bude onaj pravi, stari, domaći, takozvani gurmanski sir. Može mladi, može između, može blago postavljen, sve zavisi kako mušterija šta hoće. Može po narudžbini da mi kaže hoću od te koze sir, hoću od te mleko, hoću i sir ako hoće, mogu da posebno odvojim, dusirim, nije mi teško. Samo šta hoće mušterija, nije mi teško. Prodati kvalitetan sir, kaže Verica, nije teško. Kupci su najčešće turisti kojih je sve više na javoru, a deo šalje je autobusom za Beograd. Treba 6 litara mleka za kilogram sira. Prosek godišnje. Sve zavisi. U prolećnom periodu treba više mleka, dok jesenji period, kad, kako mi kažemo, gušće mleko, onda treba manje mleka za kilogram sira. Ali prosek je 6 litara mleka za kilogram sira. Znači, prosečna moja proizvodnja je 50 kg sira po jednoj muzanoj kozi. Verica smatra da je kozije mleko hrana i lek budućnosti, a ispričala nam je kako je sa svojim proizvodima pomogla bolesnoj deci. Ja sam dosta deci izlečila. I od bronhitisa, i od tuberkuloze sam jedno dete prošle godine izlečila sa jarećom maramicom, koji je privijalo na grudi i koji je pilo taze, tek pomuženo mleko. Dete se preporodilo. Kad dođe jesen, Verica svoje koze tera u šume, jer kako kaže, one ne vole zatvoren prostor i najbolje rezultate daju kada su slobodne. Koza hoće dosta da šeta, koza hoće raznovrsnu hranu da brsti, da pase i čistu. Gde koza pije vode, može da pije čovjek. Neće da pije sve, neće svašta,
apsolutno prvo pomiriše pa jede. Znači i travu i list i sve. Imam pašnjak ovde 5 hektara zagrađen, imam šumu sa šumskom kupinom 50 hektara površine. Gde one idu i uživaju. Verujte mi, uživaju one, uživam ja pored njih. Idu sa mnom, idu asfaltom, to su u kolonu dve po dve. Prolaze putnici i kažu mi kako ste ih lepo vaspitali. Znači svoju stranu asfalta drže, idu putem, idu u šumu. Znači kad se nabrsti, ona dođe pored mene i češe se o mene da mi znak, da znak da je sita da ide kući. Zimi moraju biti u štali, ali ih tada hrani senom sa ovih livada. Zbog toga što su padine u kušićima veoma strme, teško je proizvesti žito, pa ga Verica mora kupovati. Ona vrši i oštru selekciju kako bi od svojih koza izvukla najveći potencijal. A zanimljivo je i to što svaka koza ima svoje ime. Kuma je najčešće njihova vlasnica, ali često su to i turisti koji dođu da kupe sir. Interesovanje je veliko i za jariće koje Petroviće rasprodaju do 1. maja. Cene jarića se kreću kao cene jagnjadi na pijaci. Sad je negdje 220 dinara, sad se trenutno kreću jagnjad, premda sad nemam da prodajem jarića, a cena sira je 550 dinara pakovanje. Znači ja kupujem ambalažu, ja sve, znači kompletno je sve moje, samo mušterija može da uzme kanticu i da nosi. A priču ćemo završiti Vericinim rečima da dok život teče, zdravlje je najpreče, a svako koga zanima može da dođe na imanje Petrovića i da vidi kako oni proizvode sir, da proba, pa ako je zadovoljan i da kupi. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.